Ćao drugari, evo nas u četvrti deo gameplaya. Sa nama je moj drugar Čini. Pozdravi Čini. Dobar dan, mladi gledaoci. Mladi gledaoci. Rešavamo quest koji smo, evo odmah da krene akcija. Da ne smaramo previše ljude. Evo viš, Čini, što ti misliš o ovom jebanju? E viš, to kamera mi ide na kurac. Rešao! Jebaću ti mamu, jako je uzano. Mesto i... O jebaću ti. Sad me ne vidiš. E viš, otrovnica zmijica. Da se ne šunjamo puno. Ovaj će umreti, je viš, njemu isto uzima energiju. Znači ni. Znači radimo quest Find Hetepi Among the Priest nešto, znači neki čarobnjak. Što bi Čini rekao, šta, čarobnjak iz? Iz Černobila. Iz Oza, lepi, iz Oza. Evo našli smo dvojicu, 69 metara, 54, idemo na ovog. Ove smo iščenuli, lagano. I šta kažeš Čini za grafiku? O, što? A to je moja maleka magija. Pojme ne vidi. Vidi crnca, ne vidiš god mraka, opet sam te zajebo, shit motherfucker. Bro, Čini njegove, ove... Umotvorine. Umot... Čekaj brate, sad si me zbunio jako. Ovdje, ko je ovaj gospodin? Pododa ga roknemo jebat! Dobro, ubili smo prvog prista. Što? E, nemoj da mi baca magiju opet neku. Da, ovo se dešava Čini kad ubiješ tako neke glavne likove. Ide taj kao... A nije intro, nego ubijamo te neke klošare. Ne znam da li si vidio moj klip sa zmijom, ako niste... I zmajevima. Gledajte, mislim da je drugi ili treći deo gameplaya. Uspavana lepotica. Da, da. Da li bi Čini želeo da pozdraviš nekog? Ne, a? Ni Nemanju Milanovića, Milunovića iz Ludaka? Kako se mu preziva? Iz Kragujevca? Kragujevca? Kragujevca ili Kruševac? Ludak? Ludak je tu. Ona me preporučio da igramo Resident Evil. Kad budemo ludak imali para, mi ćemo uzeti Resident Evil. A do tada igramo ove igrice free... A dobro, nije free games, nemojte, molim vas. Vučić je ovo obezbedio, ovaj Assassin's Creed. CD ukraden. Šalimo se. Kupljen je CD, naravno. Leva ruka, desni džep. Nemoj Čini tako, molim te. Ne, ne daju nam, stvarno... Samo jedan... sad kasno si stigo, posle ćemo da skačemo iz padobranom. Jel tako Čini? A sada je kasno, čekaj, sad idem. Pa čekaj, nisam ubio, ja sam mogao da ubijem, znači, jednog od tih, aha, dobro, ovo je neki drugi, 300 metara. O, ćemo da ga roknemo, vidi kako me lepo gleda. A, čuti! A, neko me... E, a mogu da ga zaključam, vidiš ovako. Mislim, kad ih je više, onda, znaš, nezgodno je borba tako. I, jesi zadovoljan Čini sa Sonijem? Otrovnica ludilo. Otrovnica ludilo, kaže Čini. Imamo mi tu jednih luđaka, kako se kaže. Jump? Ma, jumping. O! Skočio se. Vidi, stvarno šepa! Gospodin šepavi! Kao Tito, brate. A da! Stao sam na zastave, šta je ovo? Ajde dole. Kao što sam i u svakom klipu potvrđujem za grafiku. Sad ja ne znam kakav je baš video, nije kvalitetan toliko na YouTube-u ovaj album. Riba me ogrebala! Nema, ovdje kao u Far Cry-u. A daj, ne može se popneš ovdje, daj. Evo ovdje može. Kao u Far Cry-u je mogla riba da me
o grebe i da umrem. Mrzim takve igre. Ali ovdje ima krokodila, brat. Ajde, beži, bre, kurvo. Ajde, beži. Nećemo baš preveliki, ovaj, da nam video bude, da mogu da uploadujem. Brzina nam je očena. Hvala za SBB, što, ovaj, stvarno... Stvarno su očeni. Ne, ne! Eto, civila sam ubio, jebote. Ej, ustate, jebem! Šta? O, vidi čini, a? Vidiš kakav je mačić, jebač mam. Vidi. Naleću na otrov sami, brat. Šta ćeš? Kad sam asasin lepi. Uraz, ide u mene. Pa da, ide u mene, jebem ti. Sad sam počeo da, ovaj, nisam odavno igrao, ali rekao, ajde, odigram jedan quest sa činijem. Čisto da bacim jedan klipić, pošto je on, ovaj, isto jedan pro gamer, pro hair style. Ovaj, pro hair master, znam da neki kurec. Da vidimo šta sad. Pa rekao da odradimo ovaj questić sa činijem, pošto on voli Assassin's Creed. Igraćemo zajedno Assassin's Creed Odyssey. Evo Kleopatra, šta je ova kurvo? Činir, dobra riba. Nećete više uznemiravati kletva. Čega kletva? A ova moja žena čini, upoznaje. A jesi ti primetio, u prvom klipu sam već komentarisao, moj glavni glumac je ciga. 50 cent. 50 cent jedan tu. Dobro. Majte. Mnogo zajebana ova Kleopatrica. Dobro. E, to volim da čujem. Dobro. Dobra je grafika. Jer jebeni PC. E, to ću da isto čujem. Iako imamo PC. Iako imamo dobar PC, ali opet ti treba mnogo para da bi... Nešto dobro trebalo, kao usrani PUBG. Još jednom pozdrav za ludaka koji dalje igra Counter Strike. Dobro, ima dosta drugara koji igra. I hoće da skamuje sve ostalo. A, hoće da skamuje. Ako ne znate šta to znači... Srpski lopov. Da. Šta je nama sad čini rekla? A si zapratio priču? Idi umri. Što da... Časno. Brate, ubili smo te kletvice. A ovim ostalim igricama na Sonyu, u novim igricama, nema ovog loadinga i to. Ovo je ipak napravljeno više i za PC. Evo Kleopatrica! Mislim, ovo su robinje. Ovo je neki zajeban quest. Robin Hood! Robin Hood. Da li smo završili taj quest? Ako završimo, završit ću i sa snimanjem. Štupovanje. Žrtvovanje neke... Ovo je Kleopatra, ovo je Kleopatra. Ima zlata na njom. Jupi, jupi! Boli nju kurac, pa leti. Give me some tit. Give me some... A, što imamo delce, to sam u prošlom klipu rekao da sam nabavio novo delo. Carevo novo delo, kaže. Kad god sam uvati ovu ženu, ja i ona... Molim vas. A ko je? Kum. Kum me zove i uznemirava dok snimam klimom. Sad je kasno. Dobro. Skip. Skipovat ćemo ovo zato što... Šećeru. Šećeru, da. Zato što... Nisam teo da... Da, quest completed. I s ovim završavamo naše snimanje. Čini, odjavi i čisto smo hteli malo da vidi moj drugar kako to ide i kako to... Čućemo se ponovo. Znači, 29. level sam, kao što vidite. Do sutrašnjeg dana. Jesam seo, nisam seo.